piše na Review Me Up. I rekomendujem vam. Idite na ovaj film. Review Srbiju. Samo nemoj neko da vidite napred, neko tamo, da će razumio glas. Gospodine general, sjećate se da vi mene oborite na istrici zbog Drine? Ja sam govorio da će austrougarska vojska preko Drine, to je najpovoljnije. A vi mene, sjećate se? Sjećam, pa šta? Pa eto, oni stvarno udariše preko Drine. E pa eto, proći će i oni kroz Drine. Tačno, u 3 časa neprijateljima razbiti vašim silnim jurišom, razneti vašim bombama i bajonetima. Obraz Beograda, naše prestonice, ima da bude svetao. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz svog brojnog stanja. Naš puk je žrtvovan. Za čast otadžbine i Beograda, vi nemate više da brinete za vaše živote koji više ne postoje. Zato napred u slavu za kralja i otadžbinu. Živeo kralj, živeo Beograd. Na bajonet! Da ti slome bajonet na ruke! Da ti slome ruke na zube! Da te smrtno pogode! Gledaj da im padeš na sred puta, da te zaobilaze, da te preskaču! Da im mrtav smetak!